Ne moram ja tebi svoju želju reći, jer ti si mene željom obdario, pa i nju, kao i svaku moju misao, znaš. Ti si me čovekom stvorio, bićem što ne može od jedne želje disati. Ako mora samo jedna biti, onda je da nas ti voliš. Ako voli, on prašta, pomaže i daje. Dok ka tebi gledam, tim redom te molim. Oprosti nam. Pomozi nam. Daj nam zrno koje klija, bistru vodu i složnu braću. Da želimo i delimo, da se rađamo i volimo. Da tuđe branimo i svoje čuvamo. Da se svakom danu radujemo. Nauči nas, opomeni nas, daj nam snage. Decu nam od svakog zla čuvaj. Imam ja i one male sitne, samo moje želje. Ali ti svaku moju misao znaš. Hvala ti što mi daješ priliku da svoje želje čekam.